Kanal Eksplozija vam prikazuje: Dalila zaslužuje da je car šutne, a Dejan je labilan. Evo šta je još rekla Maja Nikolić o ljubavnom trouglu. Danas je došlo do nikad većeg haosa između Dalile Dragojević i Dejana Dragojevića. Dalila je svog supruga optužila da se prodao za 2 džaka stvari koje su mu stigle od porodice, rekla mu je da je prosperirao preko njene grbače, pa čak i udarila na Dragojeviće, rekavši da je to prezime ukaljano mnogo pre nego što je ona došla u porodicu. Dejan je prvi put branio svoju porodicu od Dalile, pa se setio i reči Maje Nikolić sa Zadrugovizije, koja mu je rekla da je mnogo bolje kada ti neko svoj pošalje stvari nego da pozajmljuješ od ljudi po beloj kući. Maja Nikolić je ispratila ovaj haos pa je prokomentarisala: Jesam, ispratila sam sve. Naravno da sam uvek uz Dejana. Dalila je sve gora, sama će sebe upropastiti do kraja. Samo gledajte, a car će je šutnuti, to je i zaslužila. Samo navijam da se Dejan što pre razvede jer je labilan, pa da ne bi se pomirio sa njom kada je car šutne, jer nažalost emotivno je vezan za Dalilu, istakla je Maja. Maja je na Zadrugoviziji rekla caru da ne skida fantomsku masku, a Dalila se kasnije naljutila na Maju zbog ovog komentara. Nikolićeva je prokomentarisala i ovu situaciju. Najomraženija ličnost svih realitija mi je Dalila. U šoku sam da žena tako može da se ponaša i da je tako bez srca i beskrupulozna. Ona nije ni shvatila komentar za masku, ni ona ni car, zato što su glupi. Toliko su se izblamirali da bi trebalo da nose maske do kraja života. Ne vredi, ne može da ih opere ni Dunav ni Sava, pritom car je mnogo bolji čovek od nje i on se žestoko zeznuo što je sa njom, zaključuje Maja za Pink RS. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.